Na treći konkurs Beat Zone, za koji je bilo opredeljeno 1.000.000 dinara za poboljšanje vodosnabdevanja u stambenim zgradama, javilo se 5 zajednica stanara i svima su sredstva odobrena. Završen je treći ovogodišnji javni poziv udruženja. Bio je namenjen za poboljšanje vodosnabdevanja u stambenim zgradama na teritoriji opštine Paraćin. Pristiglo je 5 prijava stambenih zajednica. Komisija je pregledala pristiglu dokumentaciju i zaključila da je ona kompletna, tako da je svih 5 stambenih zgrada dobilo beskamatno kreditiranje. Ukupan iznos potrebnih novčanih sredstava je oko 500.000 dinara, a po zgradama se kreće od 40 do 120.000 dinara u zavisnosti od radova. Sada sledi potpisivanje ugovora, pojedinačnih ugovora sa svakim stanom, a radovi će biti izvedeni u toku juna meseca. Pošto je iznos kredita manji u odnosu na ono koje je potrebno za ravne krovove ili fasade, onda je kreditiranje na 12 meseci i mesečni iznos po stanu je od 200 do 500 dinara. Početkom jeseni predviđena su još 2 konkursa za uređenje ravnih krovova i fasada stambenih zgrada, a sredstva koja su preostala biće preusmerena u budžet za ove konkurse.